Ćao narode, dobrodošli u novi vlog. Počinjemo ga danas u subotu. Počinjem vlogove kad god mi pade na pamet, šta da vam kažem. Ostala sam vam dužna iz prethodnog videa da vam pokažem šta sam lepo dobila od Mire za poklon. Pa ću to uraditi sada, oprostite mom izgledu, mnogo je toplo. Isključila sam sad ventilator samo iz razloga da ne bi puno brujao i da biste mogli dobro da me čujete. Svetlo, kako je tako, je napolje malo oblačno, ali je pretoplo. Ja ću danas za ručak verovatno neku cezar salatu, nešto laganica, ali evo je kesica i to kad smo kupila je kesicu tamo dok smo bile u tržnom centru, kaže trebaju za neki poklon. Uopšte nisam ni slutila da će meni tu sve da nadrpa, ali dobro. Prva majica koju mi poklonila je ova. Za kući, znači onako super XL majica bez rukava, baš mi je dobro došla. Uvek volim ovakve majice kuće da nosim. A druga tunika je prelepa. Isto XL broj. Sad ću vam pokazati. Ovo je naravno više za negde kad izađem. Jako lepa ljubičasta tunika sa ovako kao rukavima ovim predivnim. Napred je malo kraća, a nazad je malo duže. Znate na što mislim. Lep materijal, tako da lagan poslužit će mi. E sad, da vam pokažem nešto što je ona pravila. Ja sam juče i probala, može preko glave da se navuče, što je meni super, to je ova ogrlica. Ali pogledajte kako je ona lepa. Kao staklo neko. Prelepa je. Tako da kao modni detalj, eto, nosit ću jer vrlo rado. I sviđa mi se što može preko glave da se skine. Zato što ne mogu ja s noktima ovo da zakopčavam, otkopčavam. Bile u ovoj prekrasnoj kutici. E sad, ovdje ima svega i svačega. Od šminke, kozmetike, uvek me napakuje. Ovo kao da je znala da mi treba. Ovo je gel za umivanje i baš će mi lepo poslužiti. Još malo imam onog body shopa što trošim od limuna. I njega ćete vidjeti u nekim narednim potrošenim proizvodima. Neće biti u ovim jer imam još otprilike za nedelju dana. Pa u nekim sledećim. Ali evo ovo će odmah da uđe u upotrebu. BB, vaš gel. Vaš gel. Ja i moj izgovor. Katastrofa. Sljedeće što vidim je ovdje highlighter Merry Christmas Essensov. Jako lep. Mada je on meni super sad za leto. Zato što je onako bronzani highlighter. Vidite kako je lep. Sad ćemo da ga svočujemo. Vidite kako si ja prelepi. Tako da se jako radujem. Ovo je onaj silikon za pranje četkica. Ovo nemam. Tamo će mi lepo poslužiti. Treba uskoro da perem četkice. Za šminkanje. Ovo je koncentrat za lice. One balerine, znate. Augen and Lippen koncentrat. Mislim da je ovo za celo lice ili za koče. Nemam pojma. Poslužit će. Fenty Chic. Chic. Ovo je, samo da vidim, neka paletica, raznobojna, tako da eto, poslužit ću se nekim bojama. Baš je šarena, fina sad za leto, mada se stvarno slabo šminkam. Ova mi je nešto privukla pažnju, ova plava, samo da ima ova zelena kakva je. Baš je pigmentovana. Ekstra, to će da ide u onu korpicu sa... Evo ovako, dobila sam jedan parfem od 50 ml, ali pogledajte kako je lepa bočica. I parfem je prelep, vidite što lepa. Prelepa je, mislim da ovo iz Nemačke donela. Lepo miriše, onako više mi je za jesen. I Vuk je dobio isto parfem. Ali bočica, vidite što je dobra. Kao ombre, ovo je staklo. Staklena je ambalaža. Jako lepo miriše, tako da se Vuk toliko obradovao. Više se obradovao ovom parfemu nego ovo što sam mu ja sad kupila. On jako voli da se parfemiše i to dete. Znači, imamo još jedne ove balajne kapsulice za, mislim da je ovo za oko očiju, za Q10. U stvari protiv bora je, pa može ovako za celo lice. Ovo je i Sanin
kao mleko za kosu, mleko serum za kosu sa mirisom ruže, jako lepo miriše, Rossmanova marka, tako da evo, baš se radujem. I sviđa mi se pakovanje, zato što može i negde na put da se ponese, nije preveliko. Cadea Vera, ovo je neki njihov tamo brend iz Nemačke, ovo je krema sa Q10. Čekajte da vam pokažem. Neću da je načinjem jer imam u upotrebi moju smilje kremu trenutno i hoću da je potrošim pa ću onda probati ovu. Ali evo da vidite kako izgleda. Zatvorena je skroz tako da ne može da se pokvari. Držat ću je na tamnom mestu. Jako volim da isprobam i druge kreme, naravno, osim moje kozmetike. Ko ne voli? E, ovo je krema za područje oko očiju i sanina sa isto koenzimom Q10. Izgleda ovako. Rossmann isto brand. Evo ga. I nju neću da načinjem zato što imam onu trošim sa puževom sluzi. Mada ja onu stavim i na celo lice jer je velika, baš je velika krema za ono područje oko očiju. E sad, ovo je korektor Trendy Tap, ja ovaj nisam koristila i mislim da će mi biti možda svetao, ali možda i neće sad kad dođe jesen i zima. Evo pogledajte, u stvari ovi su dobri, ja mislim ove nijanse za prekrivanje baš. Evo. Inače, stvarno sam pri kraju već sa ovim korektorima, što je dobra ova velika. Probaću ga pa vam javim svakako. Kao da je znala sve što mi treba. Evo ovo recimo, nemam ni jedan primer trenutno. Ovo je isto od Essence, Hydro Hero primer. Čula sam za ovaj primer da je odličan. Tako da eto, rado ću ga staviti u upotrebu i koristiti. Sad ćemo da vidimo kakav je. Volim ovako kad ima ovu dugačku pipu. Da li je silikonski, kakav je? Mislim silikonski, onaj osjećaj, znači. Vrlo, jako lepo miriše sveže, vrlo je lagan i vodenast kad dođe u dodir s kožom, što je super. Ja ovakva četkica bi mi baš trebala, vidite što je lepa. I odmah ću da je stavim, da je koristim, zato što mi baš fali ova veličina. Ovo je nešto za, pa ja bih rekla za rumenilo. Mada je možda malo zarumenilo, ali za ovaj deo ispod očiju bit će mi super. Čekajte da otvorim. Evo je. Mnogo je mekana. Baš je lepa. Da, ona mi je baš tu za oko očiju, pa može da čak i rumenilo ili neki bronzer. Biće super. Tako da se radujem. Otvorila sam je i odmah ću je staviti u upotrebu. Ovo je neki Essence of Lip Oil. Nisam nikad koristila njihove ova ulja za usne. Možemo odmah da probamo, da vidimo da li ima neki ukus. Juš, to je lepo ovo. Slatkasto. Jako lepa aroma. Dobro, sad nisam našminkana, niti mi ovo sad stoji, ide. Ali uz neku olovku mislim da će biti super. Jako se radujem. Dobila sam dve olovke, jednu za usne i jako sam se obradovala ovoj boji. Sad vam kažem koji je brand, nemam pojma, ne piše, True Lips. Ovako izgleda, ali je boja ono što mi je trebalo. Pogledajte, ovo je prava ona, kako bih rekla, boja mesa, malo svetlija boja mesa. Olovka i baš mi ovako je trebala za one svetlije ruževe koje imam u toj boji. Imam samo roze i crvenu. Ne, bordo. Bordo, crvenu i baš njud. A ovako nešto između baš nemam. I ovo je klasičan crni. Ovo je, ne znam, isto ne mogu sitno je da pročitam, ali je crni krejon, onaj klasičan. I to uvek treba da imamo. Jako sam se obradovala ovom Fit Me. Ovo nisam koristila, sa SPF-om 18. Ovo je Maybellinov puder i čula sam sve najlepše za njega i eto, baš se eto sad radujem da probam. Tako da nijansa će mi vjerojatno odgovarati sad dok sam malo tamnija,
a posle ću ga možda mešati sa nekim koji imam. Ovo je PS, tako piše, bronzer, jako lepa, topla nijansa, baš će onako fino da se koristi. Imam tri maskice, ne, četiri maskice, sve su različite. Evo ovako izgledaju. Prva je sa acerola trešnjom. Ja uskoro iskreno imam u planu serum sa acerola trešnjom da radim, zato što je čudesno dobra ovaj biljka i kao, ajde kažem, aktivni sastojak u kremama i serumima. Acerola divlja trešnja. Ovo je sa bambusom. Nisam ovo probala, ovo je vratno donela iz Nemačke. Ovo je med i grejpfrut. Baš deluje onako njami. I maslina. I imam još dva proizvoda. Jedno je mat ruž. Onaj, kao onaj što dugo stoji, kako se to zove. Od samo da im brand, da Essence. Evo ga, ovako izgleda. I jako je lepa nijansa. Baš za jesen sad ona, oznani mi ruka, ne može ni da se uhvati proizvod. Baš onako jesenja lepa, neka crvenkasto ciglasta boja. I kaže ona da je ovo nova maskara od Essence-a. Ja Essence maskare obožavam, tako da se radujem da isprobam. Ovo je, kaže, nova, ja ne znam, ja onu, videli ste što sad koristim, kunem se u nju, znači ona mi je ono sve i svja, ali pošto je Essence, rado će se probati i ova. Ovako izgleda, piše zovite me kraljicom na engleskom. Evo kakva je četkica, obećava, silikonska. Ove znaju četkice jako veliko čudo da naprave na trepavicama, ko je probao. Prazna torbica. Hvala Mirka moja, kao i uvek, na divnim poklonima. Naravno da nisam nijako nje otišla praznih ruku. Dobila je iz najnovije kolekcije moju kremu sa ružom i serum sa ružom damascenom, kao i poklon kozmetičku torbicu. Tako da, nadam se da će se dopasti. Toliko za ovaj početak vloga. Možda sam malo odužila, ali eto, htela sam stvarno da vam pokažem šta sam sve lepo dobila. Idem sad polako da malo pre sam je usisala i sad ću ponovo da uključim ventilator da se rashladim i da krenem sa pripremom ručka. Trebalo bi belo meso da ispržim prvo i da imam spremno sve za salatu. Koristit će se Mirin Cherry Paradise domaći, tako da ostanite sa mnom uz vlog. Ne znam šta će se dešavati i kud idemo, ali idemo zajedno. Vidimo se. Ćao narode, nisam vam ništa snimala juče, danas je utorak, ne, ponedeljak ili, o Bože, juče nedelja bila, ništa vam nisam snimala, danas je ponedeljak, da se snimam realno, sad sam pojela i neku pitu, šunka, sir, nemam, odnela sam doručak i tu luku na terenima je, rade zgibove, rekao, deco, po ovoj pućini, ne bi sad radila zgibove, ne znam da ih radim, realno.
Idem do Železnika da uzem neke sirovine koje mi trebaju. U povratku ću svratiti do Amana i otprilike je to to. Bila sam sad u pošti, poslala sam dva paketa poštom i čekaj, kuće spakovane, izvinjavam se, paketi za Deli. Međutim, moj Davor je na odmoru i ne znam ko radi umjesto njega. Tako da su paketi ostali u kući i sve se nadam da neće doći taj momak dok nema niko u kući, jel? Vidjet ćemo. Tako da, eto, napolje je toplo, stvarno nešto kao, ima oblaka nekih pa odu pa dođu pa tako. Ali, nema veze, navikli smo se šta ćemo, neću, rekla sam više neću da kukam kako mi je toplo, to svi znate, tako da mislim da zaista nema potrebe. Dojadila sam, što bi se reklo, i Bogu i narodu s tim mojim kukanjem. Ne znam ove nedelje šta će se dešavati, iskreno, ništa spektakularno. Ova nedelja je, možda odemo, možda, ali to je samo možda, na dane piva u Zrenjanin, ali nisam baš sigurna, nekako nisam u tom modu uopšte. Tužno mi još uvek da idem sa Zrenjanin. Naravno, ide mi majci na grob, ali ne ide mi se na dane pi, ne ide mi se na tako neko veselje uopšte. Ove godine ćemo preskočiti najverovatnije. Mada imam neke stvari koje bi trebalo tamo da odnesem, da mi ne stoje u stanu i ovako nemam gde s njima. Pa ću videti ako Nikola bude dolazio da dam njemu ili možda odem, eto, samo da posetim oca i na groblje i njemu da dam to. Ne verujem da ću mi ići ciljeno zbog tih dana piva. Ranije sam išla malte ne svake godine, ali nekako i to mi je već bez veze. Tužno mi je kad prožetam svojim rodnim gradom, a nikog živog ne poznajem. Davno sam ja otišla iz Zrenjanina, bukvalno nikog ne prepoznam. Ni mene niko ne prepoznam. Tako da eto, idem, da vas sad ne bi davila. Čekam temu paket. Nadam se da će mi stići sad za par dana, pa će to vjerojatno biti video za vikend sljedeći. Htela sam i potrošena, da to moram da snijem pod hitno. I još nešto sam htela. Da, čekam ponovo neku poručbenu, bila sam, treba da kupatilo sredim, onaj moju kozmetiku. I oni organizatori što ih imam za šminku, šta mi se ovog jedno, ovaj, su već stari i jedna fiokica ne može ni da mi se otvori, ne znam iz kog razloga, kao da je zapekla skroz, mada unutra, čak i da je držim šminku, nego neke šnalice su mi vidim unutra. Uopšte ne znam zašto neće se nešto se zaglavilo, tako da moram to sve da povadim, da je tresnem, da vidim hoće to da se otvori. To i kad se opere ne liči ni na što, tu su one providne kao akrilne kutije. Vidjet ću šta ću s njim uraditi, da li mogu da se srede, neke moram i da pobacam, te čaše i to što imam, da držim četkice jer su baš onako ružne. A ima prelepih organizatora tamo, mada sam mislila možda i da odem do Džamba, robne kuće Jumbo, Džambo, kako se čita, nema pojma, brate, Jumbo, Džambo. Videla sam da i tamo imaju Strava neki izbor, pa znam da su imali organizatore za šminku, pa hajde da pogledam. Mislim što da čekam odavde kad mogu ovde, ali ne verujem da ima takvih kao na temu, ima baš prelepih. Jesu plastični kao to, ali mislim, jer nisam i htjela da stavim staklo neko tamo, nego plastično nešto, da bude lepo. Tako da vidjet ćemo. I sad ne bi to sad kao neću da, mada trebalo bi, makar diklater da napravim, da vidim šta mi treba, šta mi ne treba, da odvojim. Pa ću proslediti nekome to što ne koristim i što mi je višak. Eto. To me čeka ovih dana. A sve nešto čekam da malo, iskreno, ovo sunce, toplo mi je jako. Kad uđem u kupatilo, mi u kupatilu nema prozor, nego ventilacija samo,
i onda toplo mi je, čim tu boravim duže, ono 15 minuta, haos kako lije sve sa mene, tako da i samo iz tog razloga, mada nisam tu mislila ni da sprejam, nego da nosim u dnevnu sobu na sto, s bazarim, tu ću da sortiram, ali opet treba se vratim ovamo, da perem, da police, da... Tako da ne znam, ali bit će uskoro. Vratno kad budem imao nove organizatora, onda ću imati i volju da spremim sve to. Tako da, eto, ništa, idemo dalje kroz dan. Ne znam da ću se danas još javljati, kažem kući ništa specijalno, treba nešto da slikam, neke pilinge, da objavim na Instagram. Izvinjam se, štucam. Da objavim na Instagramu. Treba Nemanji saradnik mu umjesto da pošaljem tekstove neke i video možda pa da on to montira. Inače jako sam zadovoljna s njim, on je toliko predan, ne znam ni čemu, ja mu ništa ne plaćam još uvek. Mislim nije ni traži, on je sve tu iz dobre volje neke pa kao krenut će posao. Mislim stvarno je divan dečko. Naravno da ćemo se odužiti, ali za sad su sve to mali koraci, on mi tek oživljava taj moj Instagram, tek tu treba da uđe u algoritam, reelsi da se snimaju. Mislim, stvarno se trudi, evo, idite na stranicu, na profil I'm Face Cosmetics Instagram, pogledajte, to sve on piše, znači, dečko 21 godine, sve, montira slike, reelseve, sve on montira, znači, svaka mu čast. Sad će i onda dođe sa pripremom, pošto je on, inače, sportista, mislim da je neki evropski šampion u karate ili tako nešto, treba dođe sa pripremom, pa ćemo vratno popiti kafu i da vidimo gde smo i šta smo. Ok, idem sad pa se mi vidimo u nastavku vloga. I evo me i Veru. Došla sam nešto da pogledam. Evo me kući, stigla sam. Ljule, lutkara moja, lutkara. Uđu. Izbegam da me ljubi. Rekala sam, zubi su joj loši. Bešte, ajde. Došla sam, bila sam do Vera, do Železnika, to sam vam rekla. Šta mi je ovde stiglo? Aha. Hidrolat smilja samo 2 litre, zato što je sa stare planine sijem priliva na odmoru. Ulje šargarepe. Zašto sam samo pola litra naručila? Obično litru naručujem, ne znam šta mi bi. Da, znam, zato što imam onoj u Veru. Ništa specijalno, evo uzela sam jedne ubruse. Generalno sam to mogla da uzmem i pre neki dan u merama, baš je bilo povoljno. Ali eto, nisam se setila. I oni su mi tako kabasti za nošenje. U Veru sam uzela ovaj persil, mislim da je bio 999, za 32 pranja. Ja persil obožavam, pored Daša mi je jedan od omiljenijih, čak omiljeniji od Ariela. Jedan ovaj manji jedan hleb. Uzela sam pastu za zube jer smo ostali bez. Ova sa limunom i vidim da je ovo ono staro pakovanje, ili novo, ne, ovo je novo. Ja čekajte da dignem, lakše mi je. E sad, nije mi jasno ova aleva supa. Ja sam jako volila ono što je pisalo ala baka, ala mama, sećate se. E sad, ili izgleda da su promijenili pakovanje, više to ne piše, ali znam da je bila aleva, tako da sam uzela ovu domaću kokošiju, jer tam je bila najukusnija, iskreno. Jedno belo vino, Ždrebac, vinarija Čoka,
batak karab, odnosno ovo su karabatkovi, čini mi se, pileći karabak bez kosti i kože. To sam uzela za možda neki pilav, sad vidjet ćemo. Vanil šećera nemam kući pa sam uzela ovo pakovanjci. 3 kisela mlijeka kravice, jedna pavlaka sa manje posto masnoće, ovo je jedna veća somborska feta, fruvita, sok od jabuke, nešto mi se baš pije sok od jabuke, i nema više ništa, imamo škampe, pola kilograma škampa, pa ću vidjeti, zato sam uzela ovo bijelo vino, iskreno, neki rižote da napravim ili neki sok sa ovime, pa recimo špagete, nemam pojma, pišite mi, imate ideju šta da pravim. Idem ovo da rasklonim, da spakujem još jedan set, moram na poštu opet da izađem, da idem, šta ću, tako mi tura. Jeste da je toplo, idem tamo vamo, ali mislim da ću sad ići peške malo da prošetam. Jeste, Siri, peške ću da idem. Našla sam dobro mesto za parkiranje. Neću da ga izgubim. Uf, kako Ivo, kako vas volim. O, kako vas volim. I kako vi mene volite. Uf. Mislim da ću izdržati do tek 14. augusta. Moja Njegoslava ima termin za nokte. Vidite koliki su mi porasli. Kao kandže da imam. Nadam se da ću izdržati dotle. To je još 10 dana. Ko preživi pričat će. Ajde vidimo se u nastavku. Ćao drugari. Danas je utorak. Ja sam krenula do Belih Voda da odnesem jedan paket. Idu na ovo Beograda dva paketa. Tako da, napolju je lepo, prijatno. Nama je, doduše gore, još uvijek toplo, ali se navikavamo. Opet nije 38-40 stepeni kako je bilo. Pa preživljavamo nekako uz ventilator. Spasao me mirini ventilator, iskreno. Noćas ga, mislim, čak nisam ni isključivala. Zato što je bilo nešto jako toplo. Čeka me dosta posla, čekajte da uđem u kola, samo moment, da uđem u auto, da skinem ovo moje, zaštita ova, jao i ona mi je pukla, puca mi, stara je, a nije ni čudo, koliko dugo imamo i koristimo, e, paketi su tu, komšijski kerla je. E, tako. Sad mogu da vas stavim. Šta mi se ovdje otpetljalo? Malo mi se odvrnuo šrafčić sa ovog postolja koje je otpao. Sad sam ga zavrnula. E, tako, vidite me. Šta ovo je duo? Otvorit ću prozore, neću klimu. Odmah. Ali uključit ću je, šta uradi. Ništa, eto, to je neki plan, ajde, javit ću vam se kasnije, možda odem do pijace, ali vidjet ću. Prvo da uključim navigaciju, jer ova je neka ulica u Belim Vodama, nikad čula. Jelenov žleb se zove, nikad čula za ulicu, ajde vidimo se. Evo mene opet. Sad sam odela prvoj ovoj ženi ovdje kod mene u Belim Vodama. Krem gel puter, ovaj jelly puter moj, uzela je Smilje cvetni tonik sa mojito nanom i šta je još uzela, još jednu stvar, bože, ne mogu da setim, uglavnom, i da, peeling ovaj, vidjet ćete na mom Instagramu, mislim da Nemanja treba danas da izbaci story, to je moj stari proizvod, ali u novom pakovanju. Ako hoćete da se oderete pošteno s peelingom, onda je ovaj za vas. Rešava problem akne na telu, strija za celulit, ma odličan je. Tako da, toplo preporučujem zaista. Čak sam kod nje sad popila i kafu. Bože, što ja sve naučio od ove žene. Žena ima 63 godine, izgleda bomba. Odmah čim je videla, rekla mi zove moje ksantelazme, kako da ih rešim. Ja rekao, pa bila sam na laserskom, ma kaže, zajebi to, kaže. Ne tako.
kaže, 2 do 3 puta nedeljno bazen i plivanje. Kaže, ona je imala i vidi se da je imala, ali to je toliko neprimetno sad na očima da je, ja sam fascinirana. Kaže da je to od nekretanja, ok, kolesterol, i tu se nakupi, negde mora. Tako da ću ja, dragi moje, verovatno uskoro da krenemo, 23. augusta se zatvoreni bazeni počinju da rade ovde kod nas na Košutnjaku. Pa eto, probat ću da budem istrajna i da krenem da plivam. Ja inače jako volim da plivam i trenirala sam plivanje kao mlada. I to je valjda jedini sport koji, na koji me nije ono dosadno da idem, nije mi naporno da se sad preslačim, da plivam, pa opet da se sušim. To je jedini sport koji me ne smara, ajde da vam kažem, teretane me smara. Gde ćeš ti, druže? Levo, desno, opa, cupa, opa, cupa, gde ćeš? Uglavnom, to je jedina relaksacija koja me ne smara, da se preslačim, da ne znam, ovo, ono, tako da jedva čekam. Hvala joj što mi je otvorila oči i što mi je rekla, stvarno znači kad vidite nečije iskustvo, pokazala mi je i koje proizvod trenutno koristi od kozmetike, pa sam je preporučila neke moje, to ću u narednom periodu uzeti, pošto je sad uzela, kažem, ove stvari, ne može se odjednom. Ali je žena fantastična, stvarno. Žena ima 63 godine, prošle godine je polagala za auto i položila je. Sad uči engleski, vidi na stolu i neke knjige, laptop, zato što je smara da kad negde odputuje, ne zna da bekne. Stvarno cenim takve ljude i takve žene i koji eto, se okuraže nešto i u poznijim godinama da ostvare što nisu u mladosti, to mi je super, ja mislim da ću ja biti takva. I eto, baš sam onako prijatno iznenađena ovom gospođom Snežanom. Super je i eto, nadam se da ćemo ostvariti jednu lepu saradnju, a sa drugoj jednoj Snježani nosim. Sećate se Snježane kad smo bili na svirci, kad sam bila na onoj svirci Joca Ajkula, bože, sad mi na vrh jezika, kako se zove band, umreću sad. Inače, i oca Ajkule i njegova supruga kupuju od mene već godinama isto kreme i serume. Pozdrav za njih ako gledaju. E, pa Snježana je moj kupac i to veče smo izašle zajedno. Pridružila nam se na žurci ona i njen prijatelj, pa eto tako smo se zbližile. Sad je naručila 2 seta, ima šta je ovaj luk, serum i krema. I imaju poklon sapun, tako da i njima da odnesem. I sad su me zvali iz pošte, sutra mi stižu neke sirovine. I eto, bit će onako gusto. Gust raspored, što bi se reklo. Čula sam se juče i sa Mirkom i Vanjom, ljubim ih puno. Oni su noća stigli iz Hrvatske, s mora. I trebalo bi da idemo kod njih u Ćupriju na vikend, malo da se družimo, malo da se mi odmorimo. Pa ćemo vidjeti, idemo svi zajedno, znači ide i Vuk, i ja, i Nenad, i Siri, i Lutka, svi tuto kompleto, zato što nemam kome da ih ostavim. A ne bi sad Milicu da smaram da dolazi, da im klimu svakako nemam, bojim se da im ne bude pretoplo. Ipak kad sam ja tu otvorim prozor, mislim non stop su nam sad otvoreni prozori, a bojim se ako ih zatvorim, mislim nema šanse da se to desi, podavit će se, tako da idu s nama. Ići ćemo malo, možda, negde na kupanje, tamo u Sisevac, na ovu banju, na bazene, terme zapravo, nešto ćemo smisliti, družit ćemo se lepo. Ja da čekam da ih vidim, pocrnela je, ekstra moja Vanja, one oči plave, još više došle da izražaje. Ja da čekam da ih vidim, spremila sam i njoj popor, moju kremu sa ružom i serum. Znam da će joj odgovarati i Mirjana je vidimo oduševljena i njoj se dopada. Ako niste zapratili, trenutno je veliki popust i do 50% na mom sajtu. Ostavit ću vam ovde u opisu videa link. Pa eto, idite, poručite nešto. Krema smilja je recimo sad 1000 dinara, emulzivni serum 1000 dinara, svi sapuni su sniženi na 400. Lux serum je 1400, čini mi se, i Mortelli 1300, znači sve je sniženo. Tako da požurite i ugrabite dok traje ovo sniženje.
Vidjet ću dok li će trajati, ali eto, trenutno je to u ponudi, pa požurite. Ništa, idem sad da vas ne davim. Ne bih puno da ovaj vlog traje, zato što hoću da počnem sledeći i hoću da snimim potrošene proizvode. Čeka mi paket sa Temua, to bi trebalo 8. da mi stigne. Mi smo taj dan planirali da putujemo, ali svakako ću ja svratiti u moju poštu da ih zamolim da mi sačuvaju taj paket, pošto neću biti tu. To nego ostaje, mislim da svakako i oni stoje u pošti. Ne znam šta se dešava s tim paketima kad iz Kine, ako niste tu da preuzme. Da li je onih 5 dana tu, pa šta radi, posle svima ne pojma. To moram da ih da se raspitam. Eto. Toliko od mene za sad u ovom vlogu. Hvala vam još jednom što ste odgledali ceo video. Hvala što ste uz mene. Hvala na velikom broju novih pratilaca i sve ih ovim putem pozdravljam. Dobrodošli ste na moj kanal i nadam se lepom druženju, lepim komentarima i hvala vam što širimo i uvećavamo ovu našu zajednicu. Stvarno mi je prepuno srce. Puno vas ljubi, voli vaša Stana, a mi se vidimo ubrzo u sledećem videu. Ćao!